Pozdrav drugari, od Jacke ode i Šiško. Šiško, Šiško. Kako ste mi danas, ste mi lepi? Aha, ste mi podni. Si ga počeo. Počeo. Viš šta, evo mi smo ovde kod Stop Shopa, gledamo narod. Svi ga pijemo. Što dobra mačka. Dobro, nema veze, to nije... Da si žensko ženim. Pa šta je, muško? Pa ne znam šta ti gledaš, imaš samo i muško i žensko. Ja muškarku. Ja gledam ženski, zid. Kako ste mi danas, evo mi smo došli tu da blame. Da blame i da snimu neki klip, pošto ga juče nije bilo, a danas će ga biti. Biti ćemo ga. Biti ćemo ga, da. Biti ćemo ga. Šta ćemo danas raditi? Pirka vetrić, lepo vreme, da nas ne šlogne neka kiša. Šogi dogi. Šogi dogi, da. I evo, sad je kamera malo kod mene, znači da se ja tu malo bedačim, da se blamiram. U suštini danas, šta ćemo danas da radimo, jeste da se glupiramo. Ajde. Jeste. Šta ti kažeš? Ne znam, ovo samo brid. Nešto kod mene samo ide. Došli smo drugim utićem. Ajde, Bora, zanimamo kako ćeš mašinu da upališ. Sada ga zagreje. Oh yeah, oh yeah. Ajde, turile dizela. Yeah. Sve se kao autobus. Ajde, sad smo završili na zadnjem sedištu. Bože, pomozi. Znate ko vozi. Mlađi moj tebra. E, Bora, se moj sustručavaš, bre. Znam šta radim, bre. Znaš šta radiš? Držiš volan. Sa levo ruku i sa desnu menjač. Opa! Ljelje, ljelje, ljelje. Kako vozi. Rođeni! Kako, kako. Idemo. Sad, na gas. Samo polako. Ideš! A me vuču u rikvrc. Sigurno neće napred. Oj, tebra! U bre, se zustaviš bre? Op, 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 op. Yeah, tebra! Jep, jep, ura, upa, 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 rezarka. Evo, mi smo u Kostolac. Ovo su naši drugari. Ovo je naš Cobi, Cobi Korlo. Cobi, tebi ću zovem Cobi, ovo je naša Emica. Svi rade traku. Ljudi, bro, sam se zalizao, bre, kak krava. Pa što ti kaži nada da si zalizao, prebrati? Ma šta mi fali? Stavio se strane, vidi ga. Evo. Epa, ovo je već bolje. Nemoj da šutiraš to, bre. Šutirno znak, bre, ti izađe ovo, da, da, yes. Me gleda. Yes. Evo. Maš, maš. E, i snimi onu ženu, vrati, tamo što peliramo. Dobre, ja nisam došao ovde da snimam depilaciju i masiranje. Dobro, ajde, ti te padne. Ne, idi snimi ženu, vrati, što depilira. Sve nas voziš, ne mora. Treba da vozim. Vozim vas valjda tamo gde treba da vas vozim. Koga? Pa vas. Pa jedino je ovom komšu. Pa sve će da ovom komšu. Ja idem ovom. A ti ideš? Kamo treba da ide? Gde ti levo, gde ti desno? I levo ili desno, ne, tamo, tamo. Što si mi ružan bre, ko si mi zavidan? Tebe bre. Beži bre! Zavidan! Al što je tvrdo. Pipaj, pipaj. Bam, teta. Bam, niga. Evo, našem selu Požarevcu. Selu Požarevcu. Jasno, idemo da blejimo naš park. Boja. Bleja, bleja, sam mi skvario bre frizuru, što su taki? Ovde, nema mesta, ajmo tamo. Sede, sede. Ej, ja sam glad. Jasno. Če da krhamo mi nešto, a? Da jedemo burek sa euro kremom. A ja bi vrati burek sa krumpirom pre. S krumpirom? To je pita s kroke. Ne, nije to pita, to je burek. Kako te voli? Kako si mrša, mogu ko Čačkovicu da te koristim. Jadne one pored tebe. Se nagoje kao prasci. Jebi ga. Jebi ga, bato, jebi ga. Ajdemo da. Ajde, vrej, stavi.
niste, ako se niste subscribe-ali na naš kanal, da se subscribe-ujete, znači da lajkujete video, jer to mi mnogo znači i idemo u što veće karijere. Da, i da nas zapratite na Instagramu. I to mi je nešto kao po mene. Znači, Udi Ockije i Šiško. Ja ti tvrdi mi nos. Opa. A mora si ugadiš. Vidimo se u nekoj pekari ili tako nešto. Ajde. Ćao. Ćao. E sad onda bira šta će da jede. Nemam pojma šta ću. A sad ja, a isti, mi smo isti. Šta je ovdje? Može to zapamati. Ovo. Da. Može Čekam ćeva. Vadit će mi se pizza. Ajde. Ja uzeo sam jedan sandvič i sad čekamo Maxi i ćeva. Ajde, ne mogu da jedem dok on ne počne. Samo jedemo i vozimo se. Ja sam izašao kada je sad i... Šta vam sad tu uzimam? Doviđenja. Šta si to uzao, Buras? Uzao sam slagle da ga uložim. Mačo. Čekaj ga really, nigga. Se vraćamo kući. Da, ste gdje ste ovo izanje pustili. Stvarno si uložio. Imaš nešto protiv moga izanja? Da, imam. Nemoj. Why? Ne valja ti. Zašto ne valja? Opasno po život. A zašto? Uf, što mi smetilo u sunce. Zato što se liže. Tvaro, ću ti sad da kažem nešto. E bre. To bi bilo to, naravno, da će da se vidim u krevetu. To je to, narode. Hvala vam što ste gledali ovaj vlog broj 3, 20. Nemojte da zaboravite like, share, subscribe, zapratite nas na naš Instagram nalog. Lodijotske i Šiško. I... Šiško. Vidimo se u sljedećem vlogu, a? Hvala ti da budeš lud sam. Da, hvala mi samo još lud da budem. To bi bilo to, narode, hvala vam što ste gledali još jedan put. I vidimo se u sljedećem vlogu. Vidimo se, ćao!